Ovom porodičnom danu bezbednosti prethodi zagrevanje koje je počelo juče i bit će danas i sutra. Zagrevanje učesnika centralne manifestacije je od 18 do 19.30 na trgu u centru grada. Piotr Sokol, menadžer službe za bezbednost i zdravlje na radu kompanije Tigar Tires, kaže da je cilj manifestacije koja traje već 5 godina promocija zdravlja i bezbednosti. To je porodični dan zdravlja i bezbednosti, koji iz godine u godinu biva sve posećeniji. Cilj je da promovišemo zdrave stilove života. Želimo da našu kompaniju, ali i Pirot u celini, uključimo u promociju zdravlja i bezbednosti. Ova manifestacija namenjena je zaposlenima u kompaniji, njihovim porodicama, ali i svima koji brinu o zdravlju. Na ovaj način kompanija Tigar Tires promoviše zdrave stilove života ne samo u kompaniji, već i u celom gradu. Ovaj dan porodičnog zdravlja i bezbednosti nije namenjen samo zaposlenima i njihovoj deci, već i deci grada, rekreativcima, sportistima, svima koji brinu o svom zdravlju. Bezbednost je važan segment rada kompanije Tigar Tires. Naša misija je promocija bezbednog načina rada, ali i zdrav život kako zaposlenih, tako i svih u Pirotu. Konferencija o zdravlju i bezbednosti na radu Zdravi ljudi, zdrave mašine je 13. septembra u hotelu Analux. Svečano otvaranje 5. porodičnog dana zdravlja i bezbednosti je u subotu 14. septembra u 11 sati u hali Kej.